Da, žitelji Resnika ovde nisu mogli ni da pretpostave šta im se nalazi u komšiluku, dakle velika laboratorija za proizvodnju sintetičke droge, ekstazija. Čuli smo koliko je droge zaplenjeno i 80 kg te substance koja bi se, dakle, iz koje bi se još droge proizvelo, radi se o mikrokristalnoj celulozi. Pored toga, policija je unutra pronašla i marihuanu, dakle nešto manje od kilogram marihuane. Laboratorija je bila dobro opremljena, dakle kompletna oprema za proizvodnju ekstazija koji se narkomanima prodaje u tabletama, dakle i sprave za tabletiranje te droge, mešalice i sva druga aparatura koja je potrebna za proizvodnju ekstazija. Pet osoba je uhapšeno. Moram da kažem da je ovo stvarno u poslednjih 10 godina jedina takva laboratorija koja je otkrivena na teritoriji, pa može se reći, cele Srbije, ali setit ćemo se pre 10 godina slučaja Zarubica, kada je policija u jednoj firmi nadomak Beograda pronašla, u jednoj privatnoj, dakle, firmi koja se bavila farmakologijom, pronašla takođe opremu za proizvodnju sintetičke droge i posle toga je još jedna takva laboratorija pronađena na opštini Palilula, gde je uhapšen jedan makedonski državljanin koji je bio sumnjičen da je stajao iza organizacije svega toga. Sada je 5 osoba uhapšeno, policija najavlja da će se intenzivno baviti ovim slučajima i da će tražiti da li postoje još takvih laboratorija na teritoriji Beograda, ali i cele Srbije. Ministarstvo unutrašnjih poslova u saradnji sa Tužilaštvom za organizovani kriminal obavilo još jednu uspešnu akciju na teritoriji grada Beograda i zaplenilo jedinu prvu laboratoriju za proizvodnju ekstazija na teritoriji naše zemlje. Služba za borbu protiv organizovanog kriminala već neko vreme radi intenzivno na suzbijanju ove vrste krijumčarenja i distribucije narkotika i kroz ovu akciju uhapšena je petočlana organizovana kriminalna grupa koja je u svom posedu imala 52 kg ove droge, dakle 52 kg ekstazija plus 80 kg supstance koja služi za proizvodnju sintetičke droge.